Evo, kao što je slučaj sa Miloševićem po izjavama nekih, kad ovaj se ispostavi da je ipak pored svih marifetluka neka pobjeda ostvarena, onda se jednostavno zapali skupština i svi glasački listići izgore, pa nek se misli posle narod da li je pobedio ili nije pobedio. Mislim, kad pogledaš, zapravo ne žive svi loše u Srbiji. Činjenica je da mi imamo 48 milijardera i oni stvarno žive, kako se to kaže, u zlatnom dobu. Jer znamo, jeli, da po tim teorijama drevnim imamo one cikluse Kali Juga, pa imamo tu Kali Jugu kao najgore vreme koje je obuhvatalo onaj period srednjeg veka. To je ona inkvizicija i onaj cirkus koji se dešavao ljudima u tom vremenu sa svim onim mukama, mučenjima i načinom života, da je, bi ona taj period završio pre ovaj nekih 50 godina i sad smo mi već ušli u taj drugi ciklus koji se naziva dva para juga, koja je nešto pozitivnija i afirmativnija za neke pozitivne ovaj neka pozitivna dešavanja, ali još uvijek su to vrlo teška vremena, što vidimo iz priloženoga. Dakle, to su ti ciklusi koji se ponavljaju, vremenski dešavaju i mi smo sad jednostavno u vremenu gdje nas nalazi ono što nam je po tim nekim kosmičkim zakonima primereno u trenutku u kojem mi sada živimo. Ali zlatna doba će doći za sve, ali su potrebne hiljade i hiljade godina, tretja juga i tako dalje, pa tek onda zlatna doba, jeli svako od njih ima svoj period od par hiljada godina, tako da do zlatnog doba za nas treba sačekati još ima poprilično. Da, ima da porađamo do zlatnog doba. Poprilično vremena, ali nije to ništa strašno, evo sad mala digresija. Vreme ne postoji, to je samo privid i varka naših čula. Duša živi večno, to je ono što se treba, što ljudi moraju da znaju. Tako da i moja duša, odnosno ja, koji bude manifestacija mene u tom nekom vremenu, kako ću se ja zvati, koje ću biti konfesije, narodnosti, ako to uopšte tada bude postojalo, nije ni bitno, to će opet biti ja, to moje pravo, bit će moja duša, individualno ja, koje postoji u toj jednoj višoj formi egzistencije, samo ću biti manifestovan na fizičkom nivou u nekoj drugoj formi. Tako da ću ja sigurno dočekati to zlatno doba, da li će to biti baš na ovoj poziciji vremenskoj, ne, ali prostorno, geografskoj, nije ni bitno. Ko zna gdje ću biti ribar, negde na Havajima, nebitno, nije ni bitno. Ali ću sasvim sigurno, ako to bude moja želja, to važi za sve nas. Mala digresija, no ne